Tradicionalno u ovo vreme studenti Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja posećuju decu koja odrastaju bez svojih roditelja u dečijem selu u Sremskoj Kamenici i upoznavaju se sa njihovim načinom života. Ja sam siguran da natopljeni ljubavlju upravo na ovom mestu naši budući profesori fizičkog vaspitanja zaista predstavljaće taj, da kažem, bastion ljubavi koji neće nadomestiti porodicu, ali će pokazati da svojoj profesiji pre svega daju smisao upravo u toj činjenici, da vole ljude, da unapređuju njihov kvalitet života, da fizičko vežbanje bude zaista jedan sadržaj koji unapređuje njihovu delatnost, ali iznad svega da bude mesto u kome će se negovati ljubav prema čoveku. U dečijem selu sada živi 95 dece, a u gradu u stanovima 30, a na sve njih zaposleni u ovoj ustanovi su ponosni, posebno na one koji studiraju. Dolazak studenata Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja za njih je bila posebna radost. Nama svaki postupak dobre volje ljudi predstavlja veliko zadovoljstvo, a pogotovo našoj deci. Naša deca vole da se druže, a pogotovo sa ovako lepim mladim studentima, da sa njima uspostavljaju kontakte. Nadam se na obostrano zadovoljstvo da su poneli pozitivne utiske iz dečijeg sela i studenti, a naša deca sigurno. Oko 300 studenta Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u Novom Sadu družilo se sa decom u dečijem selu i svima poklonilo po jednu čokoladu. Čini mi se da su im skroz dobri uslovi, deca su pozitivna, sprijateljili smo se s njima, doneli smo im čokolade kao mali znak pažnje i tako. Mislim da lepo žive ovde. Poznajem tu neke vaspitače, sticam okolnosti i znam koliko njima to znači, tako da zaista lep jedan događaj i ostaće mi ovo za uvijek. Nema sumnje da je ovo važna poseta za buduće nastavnike i roditelje, isto tako i za decu kojoj je potrebna pažnja i ljubav.